sam Jovana Ristić, dolazim iz Novog Sada, završavam poljoprivredni fakultet i imam 29 godina. Moje ime je Miloš Ristić, imam 28 godina, također dolazim iz Novog Sada i po zanimanju sam stomatolog. Muž i žena. Bri iz Desperate Housewives. Upoznali smo se na petogodišnjici mature. Zanimljiva priča u vezi toga je da smo išli zajedno u srednju školu, ali se u tom periodu nismo poznavali. I onda na 5 godina mature ja sam zamolio za ples, tu smo se upoznali, ali nedugo zatim sam ja otišao u Ameriku, tamo sam bio 6 mjeseci. U tom periodu smo se čuli preko Skype-a, društvenih mreža, nije bilo znači živo kontakta i onda kad sam se vratio iz Amerike, otpočeli smo našu vezu koju smo krunisali brakom na kraju. Eto, on izgleda kao da je sišao sa broda, on izgleda kao da je bogati muž koji je može svojoj ženi da priušti brod. Idemo dalje! Mislim da je nas baš ispojilo to što smo dosta slični. Najveća je razlika što je on mnogo uporan i baš bilo šta da poče da radi, sve zavisi od te njegove upornosti, a ja sam nasuprot toga linija. Ne znam, baš sam se zbunio. Toliko su terijalni da ne znaš što da kažeš. Pa ne, stvarno su, mislim, ne znam, baš različitosti se, odnosno suprotnosti se privlače, ja baš mislim da je obrnuto, to što smo slični, to me i najviše privuklo kod nje i mislim da je to recept za uspeh i u našoj vezi, evo sad i u braku, tako da mislim da smo vrlo slični. Pa nije onako baš, ne znam, porodično, bračno. Miloš je uporan, to je prvo, veoma vredan i savršen. Jovana je jako iskrena, umiljata i neizmjerno blesava. Olivia Palermo. Bradley Cooper. Pink. Bela. Casual, kada to zahteva glamour. Glamour. Novčanik, mobilni ključe. Sat. Guess. Tommy Hilfiger. Ovo je naš prvi outfit, to je nešto što nosimo svakodnevno za obavljanje dnevnih aktivnosti, šetnje po gradu, kafenisanje sa prijateljem i sve ostalo što treba. Ne znam što taj je ovo, neki 90. To kao zelbi faza. Oni su se bukvalno obukli tako da se slažu zajedno. Da se slažu zajedno, da se vidi logo brenda. To je neki sportski stil sa dodacima koji čine ovo kao više možda neku sportsku eleganciju, na primer. To su farke koje su veoma udobne, što je meni na prvom mestu. Ne ove farmike. Ne. Ima utisak kao... Ali ne morate baš da nosite sve što je moderno. Pa zato što mislim da joj ne stoje. Mislim da bi ona mogla da nađe neki farmerke koji je mnogo lepše stoje od ovog. Prvo, body je za neku srednjoškolu. Mislim, ovo Beverly Hills 1990, ne znam šta piše, nije bitno. I ovaj kroj jeans i sve ovako zajedno nije. Nemam komentar dalje. Patike, ako treba da se pešači po ceo dan, to su dobri i udobne patike. Majica koja učini da ne bude skroz sportski izgled. Ovaj body je ultramoderan i dopada mi se, pogrešno ukrepljen. Znači, farmerke moraju da budu dublje uz ovaj body, a konstitucija mora da bude drugačija. Ovo je jedan od mojih omiljenih. Kombinacija crne i bele, što je jednostavnije, a opet da bude efektno, da bude kvalitetno, pamučni, prijatan, tako da ovo je nešto što ja izaberem kad idemo na kafu, kad idemo u šetnju. Duks je crn i okej, ali ako može brand da piše da se ovo licno vidi, ne mora da bude preko cijelog duksa, da bi mi znali da je to okej, ja volim Calvin Klein, nosim privatno, ali ne moramo da iz aviona vidimo da je to. Pa u onome u čemu smo se predstavili su bili mnogo bolji, ovo mi nekako uopšte nije ide uz njih. Izgleda kao da... Pa kao uniforma. Da. Ali svaki komad je za sebe okej. Pa da, ali... Ali ovako su previše uniformisani. Crna majica, džins, onako crni duks, džins, patike. Mislim da su oni rekli čak i dizajn. Svakako, dobro. To je dobro.
ili presvetle farmerke ili mu ne mogu da provalim ili mu je kroj nešto čudan. Ali mislim da je samo mogo srećnije farmerke od Izabele. Sve je kao gore, tako da se ne nervite. Slažem se. Let's go. Obuća je vrlo bitno da bude udobna. Naprimjer, ove patike imaju malo povišen đon, savršene su za šetnje, za duge šetnje, da provedete ceo dan u njima. I naravno, farmerke koje su moraju biti vrlo kvalitetne, a opet prijatne, znači nisu preuske, nisu ne stežu, opuštene, tako da. To je ono što mi zaberemo i nekako volimo da se uvek poklopi. Sam ja ovdje to crno, da ona ima nešto crno, da bude slično. Volimo da se slažemo. Uglavnom. Znaš ono kao kad idemo na svadbu, pa kao da budemo u par. Da, ja ću da obučem crnu haljinu, a ti ćeš imati crnu kravatu. Ali to je meni... Ne, ja ću imati crvenu haljinu, a ti ćeš da imaš spontanu crvenu kravatu. Ja nisam baš fan mečovanja parova, ali... Zvini, Viktor, David... Neću sada, ali dobro. Reče maka, nas dve smo obi u crnu. Pa ja i ti nismo baš ljubavni, pa emotivni, što se kaže. Možda nisam... Da, idemo dalje. Oni su bliznaci. Oni su bliznaci. Tako je. Pa možda se previše mečuju. Možda su previše kako ja obučem levu stranu, tako ti obučeš desnu. Ovo je za dečake, ovo je za devojčice i to je to. Previše su... Ja imam crne patike, ti imaš bele. Mislim, previše je to kao, što ti kažeš, porodična uniforma. Ovo je naš drugi outfit. Spremni smo za večernju degustaciju vina i šetnju do grada. Primjer, ovo je nešto što bi obukao, kao što je ona rekla, i kada uveče izađemo na neko vino, neku večeru ili preko dana kada obavljam poslove, dnevne aktivnosti. Kao što sam rekao, obožavam košulje, pa evo i ova kombinacija je u osnovi košulja. Moj omiljeni prsluk, preko, kao što sam rekao, udoban džins, patike koje na neki način slažu s prslukom i... Pa, znaš šta, meni je ovo mnogo bolje. Ono mi je stvarno bilo ala 90. Pa dobro, ali pazi, ovi muški prsluci stvarno mogu dobro da izgledaju. Ne, ja to volim, da, ali ne može u ovoj kombinaciji. On je onako isto. Da, on je cool, on je cool. Za njega nemam nekakvu zamrku, a za njemu... Kao da su drugi ljudi. Da, kao drugi ljudi. Da, ovo već ovako da se pojave, ovo nije porodični dres. Inače, volimo dosta maslinasto zelenu boju, pogotovo u jesen. Dosta preovladava našim ormarima. Zeleno, zeleno, zeleno. Ja imam na sebi kožnu suknju, majičicu i košulju, isto koju sam rekla da volim. Jedan od omiljenih stvari iz garderobera. To je u ovom slučaju može da posluži kao neka jaknica, košuljica i patike koje su malo potpunule ovaj stil i podigle ga na viši nivo sa šljaštećim šljaštećim. Njega malo ono italijanski neki pokušava, prvo dečko nema tu građu, nije tako sitan. Tako da, ali je bolje od prethodnog. Ben. Zanimljivo. Biće izazov svakako. Sada ću da izaberem outfit denim on denim za Miloša. Wow, kako divna košulja. Mislim da bi mu ovo savršeno stajalo. To je košulja koja po meni može da bude i kao jaknica. Svaki muškarac treba da ima ovakav komad garderobe u svom ormaru. Naprimjer, tu bi dobro došle jedne farmerke, tamne, koje mogu, pošto je boja dosta tamna, mislim da mogu savršeno da pristaju uz neku košulju i patike Levis, koje se savršeno uklapaju tu kombinaciju i sigurno su udobne za dugo šetnje. Sada ću ja izabrati nekoliko odevnih predmeta za Jovanu u okviru denim on denim zadatka. Naprimer, ova Guess jakna, mislim da bi se oduševila njom, kroz u njenom stilu, luda sa ovim nitnama, omarama, detalji sigurno bi joj se svidela.
na primjer, jedan komad koji baš nije denim, ali sigurno bi se lepo ukombinovao s tu jaknu, neku suknjicu ili farmerke. Ovo je Guess, neka majica koja može da prođe kao kratka haljenica. Guess je njena omiljena marka, to bi se sigurno svidelo. Na primjer, ovaj tamne Texas farmerke, takođe Guess. Razlikuju se malo od ove jakne, ali mislim da bi taj kontrast bio dobar. Ali stvar koja bi se sigurno najviše svidela je ovaj Guess ranac. O, kako ti dobro stoji ta košulja. Da, sam misli, ja kada je djeca. Pogledaj turma. Mnogo mi dobro stoji. Da, baš li prazgalo kombinacije tvoje isto. Kao školu. Premisno. On je meni bio 100 puta bolji u svom zelenom prsluku i u svoj bjeloj košulji i šta ima dole. Ne ovo kao malo, zašto muškarci nose toliko uske farmerke, nije mi jasno zašto je to u modi. Pa fino, mislim, meni je uskroz cool, sviđa mi se ova njena jakna, sviđa mi se i ta Levi's majica. Super, na osnovu ovoga svega što smo videli, ovo je napredak. Mislim, majica, Levi's je izvukao sve. Pozivi, Levi's majica, ono tako, jeans plus jeans, bela košulja, još je to mu stoji, malo tako kao zgodnikav sam, meni još i najbolje od onog što se oni prijavaju. Ovo je ta jakna koja je bolje, znači to je ta čuta. Da, znači ovo je 100 puta bolje nego od kad su oni došli zajedno. Yes. Mislim, meni je ovo čak i cool. Njemu svakako kao da nije baš ubola veličina. Za šta gornji. Da. I gornji delan mu je malo. Da. Vidiš, šta bi ti rekla za denim na denimku, što već mlada nekoliko sezona? Pa znaš kako, ja volim, ali mislim da treba biti jako pažljiv s tim. I mislim da u njegovom slučaju, na primer, ne može ovoliko različita nijansa gore i dole. Znači tu baš treba biti pažljiv kako ćeš to da uklopaš. Ako je dobro uklopljeno, ja volim. Tako vole da se oblače dresualno, znači kao porodica. Misliš, bela majica pa košulja na košulju? Trebalo je 50 nijansi plave tu da bude. I onda bi tako oni bili kao jedan oblačić, belo-plavi. Ne treba onda ona da bude u crnom ako već vole tako da se oblače. Farmerke su joj super. Jeste, i ona bi trebala... Jakna joj je top. U svom oblačenju previše, ona to sve utegnuta i sve tako... milimetar, treba da se opusti i treba stvarno da prati negde malo i njega i da pita njega za mišljenje, jer ja mislim da on ima bolji osjećaj za ritam. Ukoliko želite da baš mi budemo nova Fashion Friends lica za kampanju jesen-zima 2017. Pratite YouTube kanal Wannabe magazina, lajkujte ovaj video i ostavite komentar. Bila viva, lijepa beba, moja čija na tebe cela. It all